Podsjećamo, 25 godina nakon ubojstva novinara Slavka Ćuruvije, apelacijski sud u Beogradu pravomoćno je oslobodio četvoricu bivših zaposlenika državne sigurnosti i optužbi za sudjelovanje u njegovom ubojstvu. Ivana Stevanović, direktorica fondacije Slavko Ćuruvija, naša večerašnja gošća. Je li vas ova presuda iznenadila ili nije? Čuli smo da se već od travnja prošle godine kao šuškalo, pričalo se o tome. Pa da, mi smo dobijali informacije, očigledno glasine koje su očigledno iz suda poticale, koje su nagoveštavale ovakvu odluku, ali mi zaista do posljednjeg trenutka nismo mogli da poverujemo i nismo želeli da poverujemo da će ona zaista i biti ovakva. Zanimljivo i čudno je da je ta odluka, da je nama još u junu mesecu potvrđeno iz suda da je odluka doneta, ali je iz nekog razloga bilo neophodno da prođe 8 meseci da bi se danas u petak popodne ta presuda ali objavila. Ali imate li ideju iz kog razloga? Mislim, nije baš sad da se tu nešto previše pisalo, da se... Zašto se držalo u ladici? Šta je trebalo proći? Izbori možda? Ja mogu samo da spekulišem zašto. Da li se čekao pogodan trenutak, da li se čekalo nešto drugo, da li se uticalo na odluku, ja to ne mogu zaista da znam, ali jeste nešto što čudi. Mi smo se obraćali više puta i javno sudu sa molbom da prosto prekinu tu agoniju i da nam kažu šta su odlučili. Evo, danas je očigledno neko procenio da je taj dan došao i da javnost u Srbiji treba da sazna da je da su ubice Slavka Ćuruvije oslobođeni. Jeste li pročitali što su naveli i zapravo što se onda poručuje novinarima u Srbiji ovakvom presudom? Pa, mislim, zastrašujuće ne samo da je doneta ovakva odluka kakva je doneta. Zastrašujuće je čitav tekst koji prati tu odluku, a koji kaže da zapravo sve što je rađeno u slučaju Ćuruvije od strane državne bezbednosti je zapravo bilo zakonito i uz poštovanje procedura, što je, mislim, savršeno bilo jasno na samom suđenju da nije. A zašto je sud u to ulazio, zašto to uopšte se od njega nije ni traženo, ali eto, on je odlučio time da se pozabavi. Poruka je zastrašujuća, poruka je, ja mislim, ne samo novinarima, ovo je poruka svim građanima Republike Srbije da se mi nalazimo u jednom sunovratu u kome prosto institucije ne da ne funkcionišu, nego ne postoje, potpuno su u vlasti jedne stranke, jednog čoveka i da zapravo ne postoji mehanizam koji će da zaštiti bilo koje ljudsko pravo, pa i pravo novinara da slobodno rade, pišu, izveštavaju o bitnim događajima. Tako da ja ne znam šta reći posle ovakve presude, po 25 godina u aprilu ćemo obeležiti od ubistva Slavka Ćuruvije. Ovo suđenje, ova agonija je trajala 9 godina, da bismo sada ne završili ovde gde jesu. Ali Slavko Ćuruvija je ubijen. Dakle, ubojstvo se dogodilo. Šta sad to znači? Više nema osumnjičeni? Sad, je li ima ponovno istraga ili kako? Šta ide sada? Pa ja ne znam šta će tužilaštvo odlučiti. Ne znam da li će otvarati neku novu istragu povodom nekih navodnih novih osumnjičenih. To zaista u ovom trenutku ne možemo da znamo. Naš je stav od početka bio da je sasvim dovoljno dokaza izvedeno tokom su dva ponovljena prvostepena suđenja. Podsjetit ću da je prvostepeni sud u dva navrata osumnjičeno osudio na ukupnu kaznu od 100 godina zatvora i proglasio ih sve krivim. A ovo je drugi put da ta presuda pada na apelacionom sudu, ona je sada konačna. I to je sada situacija u kojoj se nalazimo. Prosto, ja ne znam ko posle ovakve presude može da se osjeća bezbedno u Republici Srbiji, a podsjetit ću i to da mi imamo još dva nerazjašnjena, odnosno jedno nerazjašnjeno i jedno vrlo jasno ubistvo novinara koji su se dogodili u prethodne tri decenije. Oni se nisu ni mrgnuli od početka i slučaj Ćuruvije nekako svih ovih godina važio za prvi slučaj gde se makar donekle došlo, gde je makar počelo suđenje. A nažalost, ispada da je i to suđenje i sve bilo jedna zapravo predstava koja se završila ovako kako se završila. Ali ako ćemo gledati tako i politički, ne znam kako, dakle, aktualna politička garnitura nije bila na vlasti onda kada su sva ta ubojstva se događala. O čemu je, kako da kažem, ako tu postoji nekakva sprega sa politikom, nema nekakve logike ili ima? Pa mi ovde pričamo pre svega o službi državne bezbednosti. Potpuno je jasno da je Slavka Ćuruviju ubila država, da su ga ubili pripadnici državne bezbednosti i to je očigledno jedna sila koja vlada svima nama i koja donosi odluke u ovoj zemlji bez obzira na to ko je na vlasti. Sa druge strane, nije ni da nije bila ova vlast u trenutku ubistva Slavka Ćuruvije. Govorim za sve ono nerazjašnjeno ubojstva. Kako je moguće da se, dakle, ništa od toga se ne može otkriti?
Pa mi se prosto nalazimo u toj jednoj situaciji da se non stop vrtimo u nekakvim bilo proceduralnim problemima kada je reč o dostizanju pravde, bilo o konstantnom nedostatku dokaza. I mi imamo u Srbiji brojne mehanizme, mi imamo i stalnu radnu grupu za bezbednost novinara, mi imamo pomake neke kada je reč o napadima na novinare, međutim vi kada u ovako velikim slučajevima ne možete da dođete, eto četvrt veka, ni do, u slučaju Ćuruvije do pravde, u slučaju Dade Vujasinović i Milana Pantića nismo se mrdnuli od samo istrazi i onda vidite da zapravo ne postoji volja da se ovo reši, vi zapravo vidite da je nekažnjivost zločina nad novinarima u Srbiji kada su ovi najveći slučajevi u pitanju 100%-na. Nas sad čeka i ponovljeno odluka apelacijno suđenje u slučaju paljenja kuće Milana Jovanovića. To je još jedan slučaj koji se godinama vuče po sudovima i koji zapravo vrlo sledi iste korake koje je sledilo i suđenje za ubistvo Slavka Ćuruvije. Dakle, vi vidite jednu, prosto jedan mehanizam koji postoji, koji zapravo nije u stanju da zaštiti građane ove zemlje, nije u stanju da zaštiti novinare koji su stradali zbog toga što su radili svoj posao. Vaša vijest je bila Ivana Stevanović, direktorica fondacije Slavko Ćuruvija. Hvala vam puno na vašem vremenu, evo na čelu ste ove fondacije. Možete li samo u jednoj rečenici koji su vaši sljedeći potezi? Pa, nažalost, nema, ova presuda je pravnosnažna, nažalost, nemamo mnogo toga da uradimo, ali mislim da moramo da čuvamo sećanje na Slavka Ćuruviju, moramo da, čini mi se, dočekamo neki dan kada će zaista arhive državne bezbednosti biti otvorene, kada će se zaista zločini koji su počinjeni od strane države Srbije u ime države Srbije biti do kraja rasvetljeni. Hvala vam puno na vašem vremenu. Hvala vam.